Glebebu. Kad... Posrala mi se. Ne da mi se. Aj, aj. No. Kako je tamo radio? Bog tu frajera. Kaj se bacio na pod? I za one koji ne znam, znači stavio sam si tapete na ovaj tu zid. Gledajte kako to sad brutalno izgleda doslovno. Uej! Ja se sad sjetio da mi je kapa poklonio ove puzle na Spidermana za rođendan, tak da ajmo mi to složiti. Ok, ovo piše da je za 5+. Sad ćemo mi to... Uej, napokon! Ne znam za vas, ali ja puzle nisam slago već onak doslovno 8 godina, sigurno. Ok, idem dolje vidjeti ili mi mama došla. Mama! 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 Mona! Pa di si, dešako? Ko dobar pesak, ko dobar pesak! Tebi je baš lijepo to, a? Glavog zeca. Ili on za mene burek? Nema! Zaš? Ne može. Ja bi burek. Ma, ajmo mi vidjeti piliće sad. Pipice! Aj ti, Anči, odi pa pipicu. Tako je tako blizu, aj, ok. Sad ćete vi vidjeti kaj znači živjet na selu. Aj, evo, evo pipice. Ko je to? Kako je to beba lik? Gle bebu. Kad... Posrala mi se! Na! Na! A ne! Gle tamo, snimaj. Isuse Bože. A fuj! To straha. Usrala te se. Mama, odi pomoć. On je vani. Čekaj. Gle, ovo kakvu ja pipicu ovdje imam. Čak mi ne viće, ne boji se. Pazi, pazi, pazi. Imam te, imam te, imam te. Kako ćemo ga nazvat? Pipo. Mali Pipo. Fičo. Fičo. Ja kad smo još ovdje, znači počeo sam gledat seriju Flash. I iskreno preporučam definitivno, znači najisplativija serija za gledat doslovno ikad. Ja sam upravo došao iz škole. Dobro da sam vam rekao da odlazim. Znači ja vama ne mogu opisati koliko se meni ne da ići u školu. Znači ja mislim da na ovom svijetu ne postoji osoba koja mrzi školu više od mene. Ali, ja ju mrzim samo zato što mi se ne da učit i ne znam si rasporediti vrijeme. Samo. Eto. Znači ja sam svjestan koliko je škola potrebna i da je obrazovanje jako važno i to svima savjetujem. Završite svoju školu da možete na kraju biti netko i nešto. Ja imam osjećaj da me škola koči i usporava da ja ne dođem do svog cilja doslovno. Onak ja sam 100% siguran da ne idem u školu da bi imali toliko puno više videa za gledat od mene na kanalu, toliko više ideja i svega, ali jednostavno sa školom ne stignem ništa napraviti, ništa ne stignem doslovno. Nema veze kad ja ne učim doslovno, previše mi oduzme vremena samo kad odem tamo i vratim se nazad. I onda izgubim volju za životom, mak dobim lošu ocjenu ili tako nešto, tako da ne znam, mene škola dosta koči, ali to ne bi trebao biti razlog da i vas koči. Jednostavno si morate zacrtati u glavi. Ok, ja moram ići u školu, moram ju završiti i onda mogu reći šta god hoću. To si ja pokušavam utupiti u glavu, ali ne ide mi baš, nadam se da vi bolje uspijevate u tome. Ako imate neke probleme vezane u školu, ovdje vam je mog Instagrama, sam mi se javite, ja ću vam pomoći. To je ukratko to što sam htio reći, idem sad jesti. Daj, pišite mi u komentara ako vam se sviđaju ovakvi kratki vlogići. Pošto sami znate da nemam baš vremena snimat duže videe zbog škole. To je to. Ćao, boj!